Pozdrav svim našim dragim gledaocima, nalazimo se u Herceg Novom na 17. po redu sunčanim skalama. Bina je kao što vidite i dalje sjajna, ekipa uigrana, atmosfera u backstage-u odlična. Stoga što drugo da kažem nego da ostanete sa nama do kraja emisije. I naravno da ne zaborim da se zahvalim našim dragim prijateljima, Phoenix Gizu iz Novog Sada koji nas je dovezu u Herceg Novi i omogućit će nam povratak nazad za Novi Sad. Zahvaljujemo se hotelu Viri Aleksandar u Herceg Novom i naravno zahvaljujem se Reviti koja svako jutro izmami osmeh na moje lice i bez čijih napitaka ja ne bi izgledala ovako sveže i odmorno večeras. Stoga ostanite sa nama do kraja. Nekad bih htela da izađem s drugaricama, još kad bih smela to bih i uradila. Nisam od onih što bi iza leđa varale te, nisam od onih što za jednu noć bi dale baš sve. Ja sam od onih što je uvek ludo iskrena, jedna od onih uvek smena verna. Non stop, non stop, si ljubomoran. Non stop, non stop, zar nisi umoran. Non stop, non stop, u stope pratiš me. Non stop, non stop, od me da shvatiš me. Non stop, non stop, si ljubomoran. Non stop, non stop, zar nisi umoran. Non stop, non stop, u stopu pratiš me. Non stop, non stop, biće kasno kad jednom shvatiš me. Mlada pevačka snaga Dunja Marković iz Beograda. Dunja, čao. Ćao. Prvi put sam na sunčanim skalama i nastupaš na večeri Novi zvijezde, ali tako? Tako je, prvi put sam nastupila, sam pre neka 2-3 minuta, bila sam deveta po redu. Na Bini sam se osjećala sjajno, jako sam zadovoljna nastupom, jer sam sve ovo dugo spremala i sve pozitivno, zaista. Odlična pesma, ko je uradio pesmu? Hvala puno, pesmu su radili Mare i Graja, koji su inače radili pobjedničku pesmu Eurovizije Mare i Šerifović Molitva. Ja se nadam da će ovoga puta eto, oni biti taj pobjednički tim i ja zajedno sa njima. S tebe smo, sem toga, odličan i scenski nastup, da li je bilo potrebno puno vremena da ga uvežbaš? Hvala, pa nije bilo puno vremena potrebno za vežbanje, s obzirom na to da se jako dugo bavim modernim i jazz baletom, tako da sam angažovala dve drugarice, inače balerine iz Narodnog pozorišta, nekoliko dana smo spremali nastup, stilistkinja je odradila... Da, stilistkinja Sanja Zdravković koja brine o svakom detalju na meni bukvalno, evo cipelice koje je spremala, mislim, jedno dve nedelje je šila cipele, specijalno za ovu priliku, prezadovoljna sam zaista. Prava senzacija i pravo osveženje za Herceg Novi, da li ti prilaze dečki, dečaci? Dečki, dečaci i muškarci prilaze, zašto da ne, prijato daju po neki kompliment, pitaju koliko ostajem u Herceg Novom, da li se zadržavam. Koliko ostaš u Herceg Novom? Kada se začuju da se zadržavam, sigurno jedno 15 do 20 dana oduševe se. Pa spojila sam prosto ovaj, eto, i radno, i lepo, i korisno, tako da ću ostati sutra da odgledam festival, ako Bog da, uđem u finale i nakon toga sam evo Herceg Novom ovde, kupam se i sunčam još 15 dana. Da li ćeš možda negde i nastupati ako te pozovu? Pa ako se nešto umeđu vremenu dogovorimo, zašto da ne? Ja sam čula da ovde ima jako lepih diskoteka, nekih sada ne bih baš govorila i mene reklamirala, ali zašto da ne? Kada možemo da te očekujemo u Novom Sadu? U Novom Sadu, ja sam snimala dva spota u Novom Sadu, tako da ću sigurno navraćati. Javit ću vam se, pa eto da nešto lepo pevamo, snimamo. Da se... Biće nam drago. Hvala također. Sunčane skale 2010.